Od pogleda znatiželjnih prolaznika dvorište Svetlane Dobrijević zaklonjeno je kućom, kao i većina u ulici Kneza Mihajla. U tom kraju sva dvorišta su uređena, a po mišljenju članova Saveta mesne zajednice Bajir, Svetlanino se izdvojilo. Utisak je da je ovaj prostor prava mala botanička bašta. Ja sam od uvek volela cveće. Znači, obožavam kad mi dosadi u kući, ja krenem u dvorište. I kad bih mogla, ja bih celu šumu prenela u kuću. Ima dosta biljaka, ali i svaki festival ruža posetim. To me oduševljava i daje mi neku snagu. Volim, jednostavno volim cveće. Predsednica Saveta mesne zajednice Bajir Marina Mitrović kaže da su ovom akcijom želili da skromno nagrade one koji već brinu o uređenju svojih dvorišta, balkona i prostora ispred zgrade, ali i da podstaknu one druge. Tako smo želeli da pokažemo našim sugrađanima da može i bez novca nešto da se uradi, ako imamo volju, želju i ako smo složni. Mi smo planirali akciju Najlepše dvorište, balkon i prostor ispred zgrade, mada se nisu prijavili ove dve kategorije učesnika. Za Najlepše dvorište se prijavilo dosta ljudi, što pokazuje da vode računa o svom životnom prostoru, o svom kutku da žive i da sreću traže u cveću, u biljkama, u tom zelenom zadovoljstvu. Priznanje je obradovalo Svetlanu, ali su ruže, stablašice i ukrasni javor još više. Mnogo mi znači, jer toliko se trudim i volim i hvala vam puno. Neko je to primetio, zar ne? Da, hvala. O uređenju prostora u slobodno vreme najviše brine Svetlana, kojoj ništa ne pada teško. Svakom detalju je nađeno mesto, a mir koji ovde vlada ne mogu da naruše ni papagaji koji ponekad glasno zvižde. Pa ptičice su lude, zovu se Nole i Ema. Ako im zviždite, i oni će vam.